Dobroveče, poštovani gledalci, počinje Hronika okruga na dlanu za utorak, 5. septembar. U večerašnjoj emisiji između ostalog saznaćete. U prihvatnom centru na 4. kilometru u Pirotu trenutno je smešteno 345 migranata. Kako izgleda tematska nedelja u školama? Zatvaranje kupališnog kompleksa 17. septembra. Opusti se u svojoj kući. Dunav Osiguranje, čuvar kuće. I danas se u Pirotu govori o incidentu koji se dogodio minulog vikenda kada su migranti napali dvojicu Piroćanaca. Juče je na teritoriji grada organizovana akcija policije na suzbijanju iregularnih migracija. Danas se oglasio i gradski odbor pokreta obnove Kraljevine Srbije u Pirotu tražeći odgovore na pitanja o sigurnosti građana i radu nadležnih institucija. Posle incidenta koji se desio minulog vikenda kada je grupa migranata napala dvojicu Piroćanaca noževima, reagovale su brojne institucije, političke stranke, ali i sami građani. Svi žele miran i bezbedan grad. Migranti često borave na keju, ali ih je sve više i u prodavnicama, marketima, menjačnicama. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je juče pozvao MUP, BIU i komesarijat da reaguju blagovremeno kako ne bi dolazilo do neželjenih sukoba, ističući da je bezbednost i sigurnost i građana, ali i migranata na prvom mestu i da nema mesta preziru. Broj onih koji su smešteni, odnosno registrovani u centru i onih koji svakodnevno šetaju ulicama Pirota očigledno nije isti. U prihvatnom centru na 4. kilometru u Pirotu trenutno je smešteno 345 migranata. Korisnici centra nemaju ograničeno kretanje i moraju da se ponašaju u skladu sa propisanim kućnim redom, rečeno je televiziji Pirot u Komesarijatu za izbjeglice i migracije Republike Srbije. U gradskom odboru pokreta obnove Kraljevine Srbije Pirot rešenje vide u dijalogu. Zato su pojedini članovi, ali i nestranačke ličnosti u narodnoj patroli, koja je na usluzi građanima, ali i institucijama. Ukoliko se primeti nedolično ponašanje migranata, bit će obavešteno Ministarstvo unutrašnjih poslova, kaže Miloš Todosijević iz POKS-a. Ističe da niko ne treba da prikuplja političke poene, već da se građani osjećaju sigurno. Zahtevaju i da se prihvatni centar na 4. kilometru vrati u prethodnu namenu za organizovanje dečjih ekskurzija i drugih aktivnosti svih građana, a ne za prihvat migranata. Su ovog puta naše empatije pre svega usmerene prema onim mladićima koji su svojim telima zaštitili pirotsku mladež u kafiću kad su bili izbodeni noživima, pa im ovom prilikom želimo i brzo ozdravljenje i veliku zahvalnost za svoju žrtvu. Sa druge strane, smatramo da lokalna samouprava nema ingerencije nad ovim problemom. To znamo u stvari, tako da ovo nije prilika da prozivamo niti lokalnu vlast, niti gradski SUP, oni čine sve što u njihovoj mogućnosti. Ovo su ingerencije Vlade Republike Srbije i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, pa njima ovom prilikom postavljamo pitanje šta su oni uradili i šta će uraditi da se ne bi ponovili ovakvi incidenti. Odakle njima vatreno naoružanje, nelogično je da su oni to naoružanje mogli da prenesu preko Turske, Bugarske do nas i da li se nešto radi po pitanju sprečavanja tog eventualno novog nasilja. I nisu ove nikakve ksenofobne izjave, niti mi želimo da propagiramo ksenofobiju, već da u saradnji sa institucijama, znači da im pomognemo u suzbijanju daljih incidenata i ne daj Bože nekih tragičnih događaja. Na koji način planirate da im pomognete? Pa imaćemo patrole, napravili smo Telegram grupu, Narodne patrole Pirot, svi na Telegramu koji tu imaju tu aplikaciju mogu da se dodaju, tu ćemo da razmenjujemo informacije, da budemo upoznati sa događajima i naravno da se alarmira Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Policijska uprava Pirot, da dođu i da reaguju na pravi način da bi se sprečili dalje incidenti. U policijskoj upravi Pirot nismo dobili odgovor da li je tokom jučerašnje akcije suzbijanja iregularnih migracija bilo i nekog incidenta o čemu su građani pisali na društvenim mrežama. Svakodnevno se objavljuju snimci grupa migranata koji prolaze gradom, ali i kroz sela kao i okolnim putevima.
Posle popisa stanovništva, domaćinstava i stanova sledi popis poljoprivrede u Srbiji. Konačna lista kandidata koji se pozivaju na obuku za popisivače za predstojeći popis poljoprivrede biće objavljena 7. septembra na sajtu Zavoda za statistiku, kao i na sajtovima opštine i gradova i na vidnim mestima u sedištima popisnih komisija. Završna selekcija popisivača obavit će se na osnovu uspeha na petodnevnoj obuci koja se održava od 18. do 29. septembra. Podsećamo, za popis poljoprivrede 2023. godine koji priprema, organizuje i sprovodi Republički zavod za statistiku, biće potrebno 3000 popisivača kao i 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora. Počela je nova školska godina u petak, prvog dana tradicionalno prijem prvaka u svim školama, a prve cele radne nedelje u novoj školskoj godini tematska nedelja. Potpuno drugačija nedelja u odnosu na ranije školske godine. Kako sve to izgleda, između ostalog, u narednim minutima razgovaram sa pedagogom u osnovnoj školi Vuk Karadžić, Tatjanom Micić. Hvala na vremenu za ovaj razgovor. Tatjana, najavljeno je da će ovo biti i jeste tematska nedelja. Da li to znači da se gradivo ne obrađuje ove nedelje ili se obrađuje uz određene smernice koje su škole dobile? Kao što ste svi već upoznati, ministarstvo je ove godine pripremilo smernice koje predviđaju početak školske godine na malo drugačiji način u odnosu na prethodne školske godine. Šta to znači? 1. septembar je protekao malo, da kažemo, u nekom drugačijem svetlu. Učenici su imali prilike da se upoznaju sa novinama koje će ih sačekati u prve dve nedelje, da se upoznaju sa nastavnim planom. A prve dve nedelje su predviđene tematske nedelje. Šta to znači sada kada kažemo? To znači da škole imaju autonomiju da odaberu tematske celine. Konkretno mi smo odabrali u našoj školi tematske dane i nastavnici svoje operativne planove, odnosno nastavne jedinice, prilagođavaju tim tematskim danima. Koji su to tematski dani, eto, recimo u vašoj školi? Recimo u našoj školi su to odabrani, podeljena sreća je dva puta veća, zatim magična moć reči, bogatstvo različitosti u tuđim cipelama i u skladu sa tim, znači svaki nastavnik u svoj predmet prilagođava datom tematskom danu. Dakle, obrađuje se gradivo usmereno i... Usmereno, da. Ali s tim što je potrebno da kroz obradu, znači te neke nastavne jedinice, kroz ishode, znači krajnje ishode, utiču na upravo ono na čemu se potencira u smernicama, a to je negovanje zajedništva, međusobne saradnje, poštovanja, različitosti, uvažavanja, jer je akcenat ove godine, da kažem, kroz smernice negde više na ostale oblike obrazovno-vaspitnog rada, na vannastavne aktivnosti, na veću ulogu roditelja, na veću ulogu učeničkog parlamenta, odnosno negde, da kažem, dat neki veći akcenat na vaspitnu ulogu škole. Obrazovnu takođe, ali i vaspitnu. E sada kada govorimo o tim tematskim, da kažemo, i časovima kroz ovo nastavno gradivo koje je planirano i koje se radi svake školske godine, da li su to neke radionice ili u sklopu časa ili posle časa, pomenuli ste i značaju tih vannastavnih aktivnosti? Upravo ti tematski časovi organizovat će se kroz radionice, kroz savjetovanja, kroz rad u paru, kroz vršnjačko učenje, kroz, da kažem, neku vrstu dopunske nastave, dodatne nastave. Znači, imamo autonomiju da odaberemo na koji način, kroz međupredmetno povezivanje, povezivanje više predmeta, data je mogućnost čak da i ovaj školski čas ne traje 45 minuta, nego je moguće, ukoliko radionice traju malo duže, da se to produži na neki duži vremenski period i tako. Koliko je značajno ukazivati na sve ove teme, ne samo sada kada je to negde bio i predlog i, da kažemo, smernice ministarstva, nego inače i tokom cele školske godine, ne samo prve ove dve nedelje? Jako je važno. Mislim da je unazad prethodnih godina nekako deca su opterećena nastavnim gradivom, domaćim zadacima. Bila je također prisutna vaspitna funkcija škole, ali negde mislim da u svetlu ovih događaja koji su se desili u maju mesecu potrebno je intenzivirati, znači, tu vaspitnu ulogu, zajedničko delovanje svih aktera i učenika i nastavnika i roditelja i stručne službe i direktora,
da bismo, da kažem, kod dece podigli svest, znači razvili tu neku toleranciju, uvažavanje, poštovanje, sve što je potrebno da bi jednog dana odrasli u ljude. Čuli smo dakle koje se teme obrađuju ove nedelje u najstarijoj pirotskoj osnovnoj školi Vuk Karadžić, a evo kako tematska nedelja izgleda u osnovnoj školi Sveti Sava. Na svakom času različit predmet, ali ista tema. Ovako, na primjer, izgledaju matematički zadaci usklađeni sa temom Moja škola, moj drugi dom, koji u prvih dana nove školske godine obrađuju đaci osnovne škole Sveti Sava. Čas odeljenske starešine, pričali smo o tome. Iz srpskog jezika smo pisali sastav za Moja škola, moj drugi dom. Pisala sam kako moja škola izgleda, da li se osjećam bezbedno u njoj, šta treba da dodamo. I napisala sam da bih voljela da dodamo neko igralište za decu sa spravama za vežbanje i velikim travnjakom da mogu deca puno da se igraju na odmor. I ja provodim u školi toliko vremena koliko i kod kuće, ali i onda zato je moja škola ista kao moj dom. Dom u kome se uče i jezici, i matematika, i druge nauke. Đaci uče sve više i o značaju drugarstva, o toleranciji i solidarnosti. Učili smo pravila ponašanja i učili smo neke stvari koje su besplatne, tamo smo ih zalepili na ormarićima da bi uvek mogli da se podsjećamo. Prijatelji, san, osmesi, poljupci, ljubav. Zatim sledećeg dana smo naučili jednu vrlo važnu reč, a to je solidarnost. Znači da treba da delimo stvari, na primjer ako neko sad nema užinu, a sad je glupo da ja jedem, a da neka moja drugarica ili drug ne jede i onda treba se podeli užina. Šta mogu učiniti za tebe i ti za mene? Još jedna je tema koja će se ove nedelje obrađivati u školi Sveti Sava. Fokus je pre svega na ono kako se deca osjećaju u školi. U petak ćemo imati završetak ove tematske nedelje i petak će takođe biti jedan vrlo produktivan dan gde ćemo analizirati sve ove radove, prikupljati produkte i objavljivati na sajt škole da bi svi bili upoznati kako naša deca doživljavaju u stvari ovaj školski život i sve ono što ih ovde očekuje. Ali jedno je sigurno, svi oni će postati pravi ljudi. Na tom putu podjednako su važne i obrazovna i vaspitna uloga škola. Ministarka prosvete rekla je pred početak ove školske godine da će ona biti posvećena i psihosocijalnoj podršci. Najavila je i organizovanje predavanja policajaca i stručnih saradnika u školama. Časovi svakako izgledaju drugačije, ali s dobrim razlogom i sa itekako valjanim ciljem. Mnogo se govori o upotrebi mobilnih telefona i oni su sada s jedne strane dobri, koriste nekada kao sredstvo za dolazak do nekih informacija, ali s druge strane preterana upotreba i da kažemo, ajde, nepravilno da se tako izrazim, upotreba mobilnih telefona može itekako negde imati potpuno negativan uticaj. Mnoge škole već zabranjuju mobilne telefone, vi radite u školi kao pedagog, pa iz ugla struke, kakav je vaš stav? Činjenica je da deca dosta vremena provode na mobilnom telefonu, uopšte na digitalnim uređajima. Smatram da treba ograničiti, znači, upotrebu isključivo u edukativne svrhe, jer imam utisak da deca na neki način vrše zloupotrebu, znači provode vreme igrajući igrice, baveći se nekim sadržajima koji nisu vezani za školu, iz tog ugla smatram da bi možda trebalo ograničiti samo u edukativne svrhe, upotrebu mobilnih telefona. Kako je to u vašoj školi? Koliko ja znam, u Pirotu još uvek nijedna škola nije striktno zabranila upotrebu mobilnih telefona u školi tokom nastave. Da, znači konkretno na času nije dozvoljen mobilni telefon, naravno, eventualno kada se obrađuje neka nastavna jedinica, pa je potrebno popuniti neki upitnik ili pronaći neki podatak sa interneta koji je vezan za neku nastavnu temu ili nastavnu jedinicu. Da, to je ono što je, dakle, i neophodno u svim školama negde, ali ona potpuna upotreba mobilnih telefona zabranjuje se već u zemljama širom sveta, neke škole i u Nišu su to već učinile, a kako je to u susednom gradu, pogledajte u prilogu kolega iz televizije Zona Plus.
Svaka šesta država zabranila je upotrebu mobilnih telefona u školama, procenjuje UNESCO na osnovu analize 200 obrazovnih sistema širom sveta. U nekim školama u Srbiji je tako već godinama. Gimnazija 9. maj pre 3 godine zabranila je korišćenje pametnih telefona tokom časa, sem za vreme odmora ili ukoliko profesor zamoli učenike da upotrebe telefon u nastavne svrhe. Ako vam kažem da smo mi pre 3 godine zbog upotrebe mobilnih telefona kaznili jednu 15-ak učenika, a da smo prošle godine kaznili samo njih 3, onda mislim da to negde pokazuje da sve te mere daju rezultate. Mobilnim telefonima, video igricama, Instagramima i tako dalje za vreme časa stvarno nema mesta. Što se tiče prepisivanja, najlakše je prepisati sa mobilnog telefona. Tako da, kažem, eto, kod nas to daje neke rezultate. Dokle će to i koliko da traje, ne znam, vidjet ćemo. Slično je i u osnovnim školama u gradu. Mobilni telefoni nisu dozvoljeni u osnovnoj školi Stefan Nemanja u Nišu. Mi smo prošle godine sa učeničkim parlamentom doneli odluku da mobilni telefoni ne mogu da se koriste na času, niti na velikom odmoru, niti na malom odmoru. Mogu da se koriste samo u slučaju nastave, kada nastavnik najavi učenicima da je nastavna jedinica takva da bi značilo da se prilagodi nastava tome. Tako da u tom slučaju da, inače ovako ne, čak smo obezbedili, dobili smo donaciju naše bivše učenice, napravili smo neke organizatore za mobilne telefone, tako da ukoliko neko i donese i stavi, može da odloži taj telefon u svojoj učionici, pošto nam je kabinetska nastava, kabinet se zaključava, tako da će to biti na bezbednom mestu. Tu odluku moram da kažem da su podržali i roditelji ispred saveta roditelja. Veliku pažnju javnosti izazvala je i vest da je rukovodstvo 13. Beogradske gimnazije uvelo veoma strog pravilnik o oblačenju učenika. Kako je rekao direktor te škole, učenici su na nastavu dolazili kao da idu na utakmicu ili trening ili u noćni klub. To je možda nateralo neke škole da uvedu nov kodeks oblačenja. Za niške gimnazije to nije ništa novo. Kod nas su trenerke dozvoljene zato što imamo veliki broj sportista i pre svega smo prepoznati u gradu kao sportska gimnazija. Nije dozvoljeno ono što nije dozvoljeno ni u ostalim javnim ustanovama, znači majice na bratele, kratke majice, iscepane pantalone, ne znam, šorcevi, bermude, 3/4. I deca su to, evo, u zadnje 3 godine prihvatila i sad više nemamo problema. Možda su najveću polemiku o tome da li treba zabraniti mobilne telefone tokom nastave poveli ne učenici nego roditelji, koji su navikli da im deca na poruke odgovaraju istog trenutka. I septembar ove godine u Pirotu u znaku obeležavanja veka postojanja Pirotskog keja. Narodno pozorište Pirot pripremilo je bogat program ovim povodom. U toku su i poslednje pripreme za novu pozorišnu sezonu koja će biti u znaku obeležavanja 80 godina postojanja profesionalnog pozorišta u Pirotu. Narodno pozorište Pirot posle upečatljivog programa u kojem je publika mogla da uživa u okviru Pirotskog leta, ali i zasluženih godišnjih odmora, septembar posvećuje obeležavanju 100 godina postojanja Pirotskog keja. Kako je najavljivano tokom leta, publiku iščekuje ponovno igranje Hasenaginice, za koje se uvek traži karta više, kaže za televiziju Pirot Aleksandar Radulović, umetnički direktor pozorišta. Mi na Momčilov gradu na tvrđavi igramo Hasenaginicu, to je predstava koja već evo 4-5 godina na tvrđavi i verujte mi, i mi smo već više začuđeni, čini mi se kako se oglasi da predstava igra, tako karte odu. Posle toga imamo jedan, pa možemo reći, spektakl vezan za Pirot. U samoj tvrđavi ćemo napraviti 9. jedan događaj koji će podrazumevati modnu reviju Silvane Tošić, svi je znamo, ona radi modele sa šarom pirotskog ćilima i posle revije imamo monodramu Darovni ćilim cvete Agnine u izviđenju Angeline Lukić, nekadašnje Tošić, ja verujem da je naša publika pamti, to je glumica koja je radila kod nas. Ta monodrama je nastala kao putem projekta, igrana je u silosima i mogu vam reći da smo mi bili na izvođenju, baš je bilo lepo biti Piroćanac u Beogradu tih dana.
onako ako nas vreme posluži, ja verujem da hoće, baš spremamo onako neka iznenađenja i onda taj 9. će biti posvećen onaj Ćilimu. 10. je takođe darovni Ćilim Cvete Agnjine, to je drugo izvođenje monodrame. Pozorište je ovoga puta brinulo o najmlađoj publici, te će se predstava Za glumi se postane, ali dete ostane igrati 12. i 15. septembra na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva sa početkom u 19.30. Ali to nije sve. Septembar će biti i u znaku nove premijere. Krajem septembra ljubitelje pozorišta očekuje premijerno igranje predstave rađene po motivima čuvene bajke Hansa Christiana Andersena Ružno pače u režiji Davida Alića. Ista autorska ekipa, David Alić, Milica Grbić-Komazec, naravno sve to ne bi bilo moguće da nije sjajne, fenomenalne dramatizacije Ivora Martinića, poznatog hrvatskog dramaturga koji živi i radi u Španiji. Mi smo imali takvu sreću da nam za uslove koje mi možemo da ispunimo da tekst. Radimo dramatizaciju Ružnog pačeta Hansa Christiana Andersena. Ono što vam sada mogu reći, premijera će biti krajem septembra. Publiku i u novoj sezoni očekuju brojne iznenađenja koje će biti u znaku obeležavanja 80 godina postojanja profesionalnog pozorišta u Pirotu. Počinjemo da radimo predstavu na dijalektu, eto sad će Ružno pače, sljedeća sezona, to jest godina, je 80 godina Narodnog pozorišta Pirot. Mi spremamo neka iznenađenja, čekamo novi budžet pa ćemo da vidimo koliko velika ta iznenađenja mogu da budu. Sezona se sprema regularno, vidit ćemo u gostima neke ljude koje smo do sada gledali, bit će ljudi koje nismo do sada gledali, gostovanja, onako, radi se puno para. Septembarski program, kojim se i Narodno pozorište pridružuje obeležavanju jednog veka postojanja Pirotskog keja, je besplatan. Karata za pomenute predstave i programe ostalo je još malo, te ako ste ljubitelji ove umetnosti, ulaznice za izabrani program možete preuzeti u Narodnom pozorištu Pirot. O temama iz oblasti kulture i u narednim minutima. Narodna biblioteka Pirot sutra organizuje gostovanje pisca za decu Uroša Petrovića. Druženje sa piscem biće održano na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva i počinje u podne. Uroš Petrović, autor je brojnih knjiga. Od 2008. do 2013. godine bio je predsednik Mense. Osnivač je Mensinog svetskog fotokupa. Koautor je programa NTC Sistem učenja i koncepta Zagonetna pitanja, koji podstiču razvoj funkcionalnog znanja i kreativnog načina razmišljanja. Privodi se kraju prva sezona na novootvorenom kupališnom kompleksu u Pirotu. Tamo je danas bila naša ekipa sa upravnicom kompleksa Ninom Tošić. Razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Prva sezona, znate, za sve nas je bila novina, svi smo se nešto uigravali i mislim da je dobro prošla. Mi sa naše strane, ono što je najbitnije je da nikakvih većih incidenata nije bilo. Sve ostalo ide po planu i po redovnom onom što kaže zadatku koji smo i dobili i zbog čega smo ovdje. Što se tiče ulaznica, to ste najavili, od 1. septembra sve osobe do 18 godina i penzioneri su besplatni od 1. septembra. Ostale pogodnosti koje smo već najavljivali do sada ostaju i dalje na našem bazenu. Eto, vidite, malo je juče i danas onako oblačno i sa kišom, ali ja se nadam da po nekim vremenskim prognozama za naredne dane bit će jako toplo taj septembar. Pozvala bih sve da iskoriste te lepe dane. Naš otvoreni kupališni kompleks bit će otvoren do 17. septembra. Smena sunca i oblaka, upravo to, do 17. septembra. Svi oni koji žele mogu da dođe ovde da uživaju u brojnim pogodnostima, u svemu onome što ste ovde obezbedili za sve građane. Ono što je važno je da se voda i dalje ispituje. Pre nekih desetak minuta su ovde bile ekipe Zavoda za javno zdravlje. Kakav je kvalitet vode bio tokom cele ove sezone? Pa da vam kažem nešto, ono što nas najviše raduje, ponavljali smo više puta, utorkom i četvrtkom Zavod za javno zdravlje ispituje ispravnost vode i da eto do danas nismo imali nikakvih problema, da je voda bila po svim parametrima njihovim koji su preporučeni, odnosno koji su zacrteni za otvorene bazene. Tako da stvarno sa te strane smo bezbedni i uvek smo i ponavljali i pričali i eto i ovom prilikom od jutros isto ljudi su došli, voda je perfektna, samo još malo eto da ogreje ovo
sunce, znate i sami da mi imamo mogućnost zagrevanja vode preko panela, tako da voda bude u toku dana negde i do 27 stepeni i eto pozivam ih da iskoriste ove poslednje dane, odnosno najlepše dane u septembru, opet da se ne ponavljam, najavljuju lepo vreme, tako da eto izvolite, dođite da iskoristimo još ovih nekoliko dana da uživamo ovde. Ono što je svakako važno jeste i bezbednost samih posetilaca kupališnog kompleksa, koliko spasilaca radi, u koliko smena brinete o građanima, ali i o samim spasiocima, jer tako oni moraju da imaju ta neka 4 sata radnog vremena, koliko zapravo odmor. Pa tako je, sad je malo smanjen broj spasioca, pošto i nisu tako velike gužve. Najveći problem nam je bio u onim jako vrelim danima, svaka čast i njima koji su eto izdržali, što kažu junački, ovu sezonu. Naravno da se brinu o tome i kad su oni na smeni i kad imaju odmor. Radili su u 2 smene, u najvećim gužvama imali smo 5 spasioca u prepodnevnim satima, 8 u popodnevnim. Kažem, sad je malo to smanjeno, stvarno su odradili junački posao, opet svi mi koji se ovde vidimo, ali nećete mi zameriti da ja moram da pomenem i ljude koji nisu vidljivi, a koji su tu i koji stvarno, oni su srce bazena, da tako kažemo, i oni brinu i o čistoći i o ispravnosti vode u svakom smislu. Posle 17. septembra očekuje nas ono zvanično zatvaranje, na koji način će ovaj bazen biti sačuvan do iduće sezone. Pa da, 17. septembra je zatvaranje, posle toga naravno postoje neke norme, pravila oko održavanja otvorenih bazena u zimskom periodu. Mi imamo neka saznanja, ali eto u dogovoru sa direktorom mislim da ćemo posetiti neke centre, možda u Boru ili na još nekom bazenu otvorenog tipa koji imaju veće iskustvo što se toga tiče, da još uvek ta neka svoja saznanja proširimo i da uspemo da sačuvamo bazen. Naravno, tu ima i dosta nekih stvari tehničkih koji trebamo malo da se to nešto popravi, doradi, ali o tom potom. Kažem da ja sam stvarno zadovoljna ovom sezonom u smislu da nikakvog većeg incidenta bilo, a sve ostalo može i da se popravi i da se doradi. Kažem, imamo i dosta pohvala, naravno i kritika, sve smo to zapisivali negde i pamtili u svojoj glavi i gledat ćemo da to ispravimo i da poboljšamo sledeće sezone. Koliko posetilaca je tokom ove prve sezone prošlo u Pirotu prema nekim vašim procenama? Pa procene ne, ja imam tačnu neku statistiku, ali želela bih sa tim podacima da izađem ipak na kraju sezone. Veliki je broj bio, možda je to moglo i malo bolje, ali opet kažem vam, bilo je i nekih loših dana u avgustu, u julu, imali smo i neke besplatne ulaze, tako da eto da ostavimo to za kraj sezone pa da se opet vidimo i da malo popričamo. Iskoristila bih opet ovu priliku da pozovem sve građane da u narednim danima u lepom sunčanom vremenu dođu, uživaju. Opet ponavljam, voda je stvarno topla zato što se zagreva preko naših panela, ide čak i preko 26 stepeni, pa čak nekad i do 27 kad je ovako lepo vreme. Paneli greju vodu i kada nema sunca, znači bitno je da je dan. Tako da, eto, pogotovo školarce, posle napornog školskog dana, eventualno za vikend, da dođu da uživaju u ovom prelepom kompleksu i da se, eto, do kraja sezone družimo još malo. Sada ste pomenuli kada je dan, da li će biti nekog noćnog kupanja, eventualno za zatvaranje sezone? Pa sad, ne znam baš da ćemo ove godine, ali imamo u nekom planu, kažem vam opet, ovo je prva sezona, sve je to novina za sve nas. Negde u planu nismo imali što se tiče spasioca i ostali, pošto se voda tretira u noćnim satima, tako da verovatno u sledeće sezone imat ćemo negde to u glavi da negde i rasporedimo sve to što nam je potrebno za noćno kupanje, već i sami znate, osvetljenost bazena postoji, tako da, eto, dali ste nam i možda neku stvar za razmišljanje da možda i do kraja sezone, eto, pustimo neko noćno kupanje. Hvala najlepše na ovom razgovoru i vidimo se svakako na zatvaranju sezone. Hvala vama, da. Poštovani gledalci, čuli ste Ninu Tošić, upravnicu otvorenog kupališnog kompleksa. Poziv još jednom do 17. septembra, svi oni koji žele mogu da dođu ovde. Cene ulaznice znate za mlađe od 18 godina i za sve penzionere. Ulaz do kraja sezone je besplatan.
Sutra prva prijateljska utakmica pirotskih košarkaša pred novu sezonu igra se u 18 sati u sportskoj hali Kej. Košarkaši će odmeriti snage sa jednom od boljih ekipa u drugoj ligi Srbije, timom košarkaškog kluba Mladosti Smederevske Palanke. Ulaz je besplatan, utakmica dakle počinje u 18 sati. Najava ove utakmice košarkaša, poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.